Hay un maestro son las gustas. El bate. Ciro, suba. ¿Qué va? ¿Qué va? Cap si pots te delusis. Ne znam koliko je sati, ali... Dva i pa sata, dva sata. Dva sata da ložiš vatru? E, da. Dobro, to granje stavljaš. Pa dobro, je to krupna drva da nabasaš. Eto. Ali u greze. I koliko posle pečeš sati? Zavisi bravovi koliki. Koliko su veliki, tačno? Dva i pa sata, tri. Se tiša, i tako. Sad je važno, posle bosta. Kad uvati lice, ostaće koče. Eto, razgovarali smo sa Tomicom Nedićom iz Topanje. Izgleda da je ovo poslednje nešto što se radi pekara. Imao Mije Rizić pekaru, on dosta peka.